Pa evo, nastavljamo ovu našu priču o kolektivnom stanovanju malo drugojačijem nego što neko gleda na neki način. Ovoga puta smo u zgradama krznarinim, kako ih otprilike zovu ovde, odmah pored bivše jugoslovenske krznarske industrije, ulici Vojvode, Stepe. Noćas je bilo kiše, grmljavine, ali ispod ovog kestena, koji verovatno je sađen kad i ovi je ispred zgrade. Predsjednika kućnog savjeta pitam da li se sjeća, da li zna, pošto on kaže rođen ovde. Jeste, nije sađen kad su ove lipe na ulici, nego kasnije. Bio je tamo u onom ćošku, pa smo onda mi presadili ovde, komšija i ja. Znači možda ima jedno 30 godina otprilike. 35 godina, tako ima. Čuli smo da ste vi rođeni ovde. Ja sam ovde rođen, da, i živim od rođenja u ovoj zgradi. I kako za ove godine sve to izgleda, koliko se promenilo i kako izgleda živeti na ovakav jedan način u zajedničkom dvorištu? Lepo živeti zajedničko ovako. Mi se slažemo, komšije, svi, nikakvih problema nema. Tako da uvijek je bilo tako i bit će. A šta ja znam, meni je uvijek isto ovako. Tu sam, što kaže, rođen, pa uvijek mi isto. Ništa posebno ovako neke. Je lepše nego na predstavu u stanu? Pa jeste, sigurno. Ja, vidite, ima dvorište, možemo da sednemo, da se družimo. Uvijek da se deca igraju kad dođe i tako. Lepše. Jel se družite? Družimo se, da. Da. Govorite? Govorimo, što ne bi. A, zato što ima u ovoj zgradi kod Željničke stanice, kažu, kad bi mi bili samo malo bolji, kad bi govorili, nama bi bilo lepše. Nema razloga da se svađamo, nikad nije bilo. Uvijek ako ima neki problema, rešimo sve zajedno, tako da nije nikakav ovaj problem. Vi ste ovo otkupili? Da, da, mi smo to otkupili davno, tako da mislili smo da će ovdje se ruši, da se negdje selimo, međutim, izgleda od toga nema ništa, da ostajemo ovdje gdje smo. Znači, sami održavate sami, i krov možemo, i sve. Koliko možemo, da, da. Je li ima neke solidarnosti ovako da se skupljate neki dinar? Pa ima, evo, sad treba recimo da stavljamo luke sa spoljne strane, pa ćemo da skupimo, da, podelimo zajedno troškove i uradimo luke. Fasada je pod zaštitom države? Pa tako kažu. Država ne da novce? Ne daju, nažalost, da. A mi sami, kako bude, vidjet ćemo. Dragan Damiš, bivši fudbaler Inđije i radnik Krznare, tu mu bilo odmah blizu. Koliko godina vi živite ovdje? Pa negde oko 35 godina, blizu 40. Kosta je najstariji, pa onda ja, sad sam ja, pa onda komšija. Došli smo tu, to sam dobio od firme kao omladinac, napredni i tako, sportista. Ušli smo u susret gde sam osnovao i familiju i sve. Sve odavde? Sve odavde i s firme moje. I završio i školu i tako. Tu je bila i radionica. Tu je bila dole i radionica, pa smo to otuđili, tako da sad ja i baba živimo sami, on deca žive na kući svojoj i tako. Vi imate tu sreću da ste sa ulice? Pa imam sreću da sam sa ulice, koliko je sreća, toliko i nesreća zbog ovih kafića, to je noću od 1 pa do 5 ujutro 6 ludnica. Niti se ko interveniše, niti šta, a šta da radimo? Pređemo drugu prostoriju, zatvorimo i sve ćutimo. To je to, sretna ulica, ništa drugo. Ali zato je mir ovdje u dvorištu. U dvorištu je izvanredno. Mir, zelenilo, jedan komšija, dva održavaju, mlađi ljudi, to se ošiša, čisto je. Da smo u zgradi, ne znam kako bi bilo. Niko od nas ne bi ni pomislio, ali mada misle da je bolje u stanu, ja im uvijek kaže, bolje tu da ostanemo, da tu i da završimo. Jer mir je mir, to ne može niko da zameni. Nekako se za ovakva dvorišta i ovakva stanovanja uvijek vezuje neki Smederevac, paprika, ajvar, kuvanje paradajza. Pa ima tu nazad, mi napravimo i roštilj, pokrijes, tu se peče i paprika i kuva se ajvar, imamo mesta, fino nam je i tako. Već u stanu to ne bi mogli da radimo. Za to vrijeme koliko živimo ovdje, niko s nikim nikad nije imao neke velike prepirke, neki put bude nešto, ali to se mora tolerisati, prećuti se koji u braku.
Nema svađe, nema ništa. Svi smo tu isti, isto dvorište, isti ulaz, isto sve. Svi imamo ista prava i tako je to. Jedino što nas kvadratura deli koliko ko ima veće, manje i tako je to. Ova ulazna kapija, Einfort, krov, crepovi, nastrešnice, ova fasada, sve to iziskuje nova ulaganja, vi ste svi ostarili. Mi jedva ćemo sad skupiti za oluke, to smo se naš četvor koji imamo prednje stanove dogovorili da podelimo zajedno, izaći negde po 6-7 hiljada po stanu, to nije ni puno, ali puno je kad ljudi nemaju. To smo se dogovorili pa ćemo nešto iskrpiti i kapiju smo čak sami, malte ne, to sređujemo, održavamo to što su uradili ovaj put, tu su kapiju sredili, malte ne, napravili rusfa i on je zašto su podigli taj nivo, stvari spustili nivo dole i tako da. Ali opet, čovjek mora biti zadovoljan, to je ipak društvo ti dalo i šta da radiš. Koliko ovde predsjedniče ima stanara? Pa ima šest ovaj stanova ima, da, šest. Ima dece? Pa ima, komšija ima unuku, tu je i komšija ovaj mladi tu što zaseli skoro, oni imaju ovaj curicu, tako da ima i dece. I dođu naši, njegovi pa moji, unuci, tako da. Najviše dolaze naši unuci, bude juče je baš bilo fino, puno dece trče tu kroz dvoriš, ima gde se istrče, mislim baš je predivno, svako ima svoju šupu za drva, svako ima svoje. Kanalizacija, sve urađeno kako valja i tako, nije loš. Svi ste pravili kupatinu? Svi, sve je to urađeno, svi imaju to. Jedan normalan život za današnje vreme. Ne tražimo puno. Vi, vaš stan je ovde sa unutrašnje strane? Moje dvorištu i... Dvorištu, da. Jel ste mirniji nego oni što su s polja ili... Bojam, nije. Nije, meni je lepo to. Da, ono, ja manje čujem zvuku i buku ovu sa ulice. Što se događa u vama. Ja sam malo sklonjeni od... Gde ste vi radili? Kroznari. Kroznari. 34 godine radnog staža. I ja sam dobio isto kao i oni te stanove. To je bilo solidarno tada, u tom vremenu. I mi smo to otkupili, to je legalizovano, to je sve. Da. Mi možemo sutra da otuđimo to. Na primjer, mogu da menjam, mogu da... Ali smo dosta urađeno u tom vremenu da smo zadovoljni. Ja sam zadovoljan lično, ja govorim svoje ime. To je. Vi ovde čim izađete, odmah ste u dvorištu? Odmah u dvorištu i odmah ja ne bi u kavez išao nikad. Da, iskreno kažem, kavez ni pod razlom. Samo znači... Ona serija stara, još po 60. godina, trebali zajednički stan, ovamo, tako je ovo zajedničko dvorište zbližava. Slušajte, vi, mi ovde sjednemo, napravimo kotlić, napravimo sve. Samo da je novaca, bilo bi toga još više. A bilo je toga. Kad je bilo, bilo je toga. I kad bi bilo sad novaca... Oni pecaruši. Sve smo radili, razumiješ, i to je nikoga nije davao. A ovo preuzimamo sami očići da je to u redu i kako valja. Uglavnom da. Dobro, čujemo sve, i sve od vaših komšija, sve lepo. Ima nešto što nije lepo? Bude nekad, ali to se prevaziđe. Zarad dobrih odnosa? Zarad je, da. Tako. Upravo znači, tako. Znači, menjali se ne bi za nekad. Ma, bi neko došao, ponudio vam sad u Trade Uniku stan. Jer bi malo razmislio. Ne, kak je, ne bi uopšte išao. Ne bi razmišljao uopšte to, da. Jer ovdje čim izađem, ja sam na dvorištu, kao u svoje kući. I ima tu sve. Imaš uslove za život. Mada je to stara zgrada, tu treba mnogo ulaganja, mnogo se tu treba uložiti. Da bi se sanirale neke stvari, ali to je potom, potom. Samo mi reste... Kako stižemo mi to uraditi? Samo mi reste, kako se zajete? Desimir Marković. Kad ovako sad se razmišlja, predsjedniče, za koju godinu jeste jedno po jedno, ali ovaj, treba će tu dosta da se ulaže. Očekujete li možda neku pomoć ili neko razumevanje od lokalne samouprave, jer ovo je ipak glavna ulica? Da, pa upravo zbog toga što je glavna ulica i što je ovako lepo ulica sređena, trebali bi malo da doprinesu da ipak ostane kako jeste i da se popravi, da ne propada. Mislim, velika je zgrada, vidite i sami, zahteva dosta ulaganja, ali ako je pod zaštitom države, logično bi bilo da nešto malo doprinesu. Da i vas zaštiti država. Pa da, da i nas, da. Sami resti mi. Kosta Nikolić. I Dragane, za kraj ovako ono pitanje, da li bi ste se menjali sutra za neki
stan u novoj gradnji u odnosu na ovo? Ne bi sigurno se menio. Jedino kako bi došlo do otkupa, možda bi kupio neku kuću manju ili tako nešto. Ili stan kao što je ovdje sa nekim boljim uslovima, sa ljudima kao što su ovdje, ali to je teško naći. Nekad, pitao si za malo pre za neki problem, ima neki problem, ali to je problem kad neko nešto baci prljavolj tako, onda se izme sebe gunđamo, a opet sklonimo sami, šta da radimo? Mi tu živimo, ne pita se niko ni šta i tako da nekako se održava, možda bi trebalo bude i čistije, ali nismo svi isti. To je poenta, svaki čovjek misli da je pametan, a ono na kraju ispadne ono. Ali opet, tolerancija je najbolja stvar. Ne svađamo se, dobri smo. Kad god nešto... Vas trojica možda popijete rakiju pa se ne svađate, a žene... Ne, one malo izmed sebe ovo ono, ali sve je okej. Okay. Dobre su, žene su super, sve za sad je dobro. E sad kako će dalje biti, vreme nosi vreme. To je to. Hvala vam puno na ovoj priči. Dragan Nikolić je jedan od onih mlađih stanara koji je kao i njegov otac, koji je predsjednik kućnog savjeta, rođen ovdje u ovim krzlarinim stanovima. Dragan je prisutno se u ovom razgovoru slušao šta su govorili ovi stariji. Deliš njihovo mišljenje ili imaš neke drugačije, neko drugiće? Pa naravno da delim. Svakako svjedok sam svega toga što su oni ispričali. Rođen sam ovdje u ovom dvorištu u ulici Vojvode Stepe. Kao kažem, mnogi me lepe uspomene i sjećanja vežu za ovu ulicu, za ovu dvorište, za ovu kuću. Naravno imam u budućnosti neke druge planove. Ne mislim da provedem ceo svoj život ovdje, mislim da je ovo, kako da kažem, treba da ostane za starije. Ovo, za mlađe ipak neke nove stvari. Što se tiče samog života ovdje, postoje i prednosti, naravno, i nedostaci. Oni su već pomenuli, to je ono što ja mislim da je problem ne samo stanara ovog dvorišta konkretno, već i cijele ulice. To je taj noćni život koji ih je posljednjih nekoliko godina toliko brzo eskalirao da je to postalo nevjerovatno. To da nam je neko pričao, ne bismo mogli da poverimo. Ali opet ima tu drugih lepih stvari, recimo kad ne padne baš potpuni mrak, ulica je puna, šetalište je puno, prolazi dosta ljudi, znaju neka tako da izađu ispred kuće, sedu na klub, da što se kaže da divane, nekad im se ja pridružim da čujem poneku pametnu reč i tako. To je otprilike ono što ja mislim. Ovo je stara švapska kuća. Sad imaš taj utisak kada su nekada one gazde Nemci da ulazili svojim kočijama, kolima, ovdje odiše još, to ti je postala krzarina stara. Naravno, mislim da smo mi polako potpuno zaboravili na te stvari. Mislim da je pomalo i sramno upravo ta činjenica da je ovo nekad bio pojam stanovati u jednoj ovakvoj kući, da su tu bili, da kažemo, te švabe koji su bili gospoda i koji su se bavili nekim poslovima, koji su bili predstavnici jednog naroda, elite jednog naroda. Da je to, recimo, posle pola veka potpuno oronulo. Naravno, mi smo uložili maksimalni i napore i trud i finansijski da to na nešto liči. Ali mislim da treba da se neko i uključi zajedno sa nama. Konkretno govorimo o fasadama tim. Mislim da te fasade predstavljaju jedno kulturno dobro kako ove ulice, tako i grada. I nema samo ova ulica, te stare fasade. Mislim da bi to trebalo pomalo da se sredi, da se kroz neke fondove neki novac proslijedi, da se to sredi, da se upravo ulepša izgled i ulice i grada. Sramota je da to tako stoji, da se gleda tako ruglo je jednostavno. A sa druge strane, nije ni bezbedno. Jednostavno, posle nekog nevremena mi smo uradili, kažem, koliko god možemo da mi to saniramo sami, mada to jednostavno ne možemo mi sami toliko puno da uradimo.
sa ove susedne kuće, čak i zabat i cigle padaju. Da. Ovo dvorište ovako vezano i sa ovim ostalima i vamo, da. Znači bilo je dosta mogućnosti prilike za igru. Naravno, mi smo kao klinci, da kažem, mnogo nas je ovde odraslo, neki više ne žive ovde, neki još uvijek žive ovde. Jednostavno, ceo ovaj prostor je bio kao jedno veliko igralište, tu nam je pored i teren u domu. Jednostavno, imali smo jako lepo detinjstvo. Kad kažem mi, mislim na sve ove ljude koji žive u okolini, tadašnja deca. Lepe uspomene, rekao sam već, me vežu za sve ovo, ali ne planiram da svoju budućnost provedem ovde, već planiram da idem negde drugde, da živim i, kako kažem, da ovo ostavimo starima. Hvala ti puno. Hvala vam. Evo jedne zanimljivosti za koju verovatno jako malo Inđinčana zna ovde u Vojvode Stepe 28 u krznarinim zgradama, kolektivno stanovanje, ono što pričamo. Ovo je original rađeno za vreme Nemaca i Drugog svetskog rata, znači nemački bunker, nemačko sklonište. Ničemu drugome nije služilo nego sklonište, ulazilo se odavde, ima ulaz dole u podrum i ovo je rađeno je od betona i do dana današnjeg, evo, to se održalo i tako izgleda kako jeste. Znači, betonsko, rađeno tamo nekih pred Drugi svjetski rat da bi zaštitilo ukućane i one koji su ovde od bombardovanja, Nemce, da koji su živjeli, ovo je bila nemačka kuća, da bi zaštitilo od onoga što se moglo dogoditi. Eto kakav je beton bio. Ima ovako nešto slično, ali u Krznari, tamo unutra u Krznarinoj zgradi. Ovo je znači još uvek ovde u kolektivnom stanovanju, njime se služe ovi stanari ovde, da. Znači, bunker iz, da ga zovemo bunker iz Drugog svjetskog rata, tako ga zovu i stanari.